Ćao svima, dobrodošli na farmu Kunića Mijatović, ja sam Sloba. Danas sam odlučio da snimim jedan video, ništa neka posebna tema, ali ono što je rutina da kažem. Trenutno je 2. mart, kroz već noćas kreću mi nova kočenja, znači nova tura kočenja. To bi trebalo da se završi kroz narednih 3-4 dana. Znači od 2. sam uparivao, od 2. februara pa do 5. februara sam uparivao. Doduše, februar mjesec, svi znamo, ima 28 dana, nema 30 ili 31 dan, tako da je vjerovatnoća velika da će jednostavno ženke produžiti po dan, dva, jednostavno preći, da kažem, termin iz razloga zato što je februar sam po sebi kraći u odnosu na druge ove mjesece. Sada, ono što ću danas da vam pokažem jeste, znači ušli smo u mart, trenutno treba da nam stigne druga tura mladih. Ono što ću vam pokažem jeste menjanje te piljevine, odnosno spremanje tih kotilica za kočenje. Malo pre sam došao na farmu, treba ženke već noći da krenu da mi se kote, nisu spremne kotilice, skroz sam smetno, tako da evo, na brzinu jedan klip i idem brzo da završavam ovo, imam dosta posla, tako da ostavite ostatku videa, vi koji se niste još uvijek prijavili na naš kanal, a pratite naše klipove, obavezno pritisnite dugme subscribe ili prati, sve zavisi kako kome piše, kako biste bili u toku sa svim novim videoklipovima na našem kanalu. Tako da, vidimo se malo kasnije. Tako, gasili smo ventilaciju kako bi mogli da se čujemo. Sada, već sam napomenuo na početku videa da početak je marta, kod mene kreće nova tura kočenja, znači imam nekih 11 ili 12 ženki da mi se okoti, očekujem vrlo uspješnu kotnju, dobro sve da prođe, da jednostavno ne bude nekih loših stvari, kao što i sami znate kako zna da se desi i da uginuće i da pobaca i svašta nešto, ali nadam se da će sve da prođe, da kažem, u najboljem redu. Sada, ono što hoću opet da vam pokažem jeste da samo da vidim ovdje, evo ga. Od čega je inače napravljena, da kažem, ova kotilica? Ova kotilica u sebi ima, da kažem, jednu tepsiju, tacnu, koja stoji u samoj kotilici, znači vadi se napolje. Isto tako imamo u kotilici jednu ovakvu mrežu, znači ovu mrežu. Evo ovo ovako funkcioniše u samoj kotilici, znači na ovoj mreži stoji, da kažem, ovo. Doduše, nailazio sam na komentare i neki od vas su u pravu stvarno da jeste malo nezgodno kada se ovo, da kažem, digne i istresa piljevina, a piljevina pada na ovu mrežu, propada kroz kotilicu dole, prlja ovu kotilicu. Isto tako i ova na ovu, i sve tako. Doduše, po pitanju toga, ovi kavezi nisu funkcionalni. Iz tog razloga je jako dobar onaj Meneginov sistem. Svi vi koji se malo iole više razumete u kuniće i pratite malo svijet kuničarstva, znate šta je Menegin kao prvo i kako izgledaju ti kavezi sami. Znači, to je onaj sistem, da vam pojasnim, polegnuti, gdje su kotilice sve u jednoj visini, da kažem, ovako ide ovako u jednoj ravni i jednostavno je lakša manipulacija za pregled mladih, znači nema zavlačenja kao ovdje. Doduše, ovdje u ovom sistemu je jednostavno malo nezgodno i ovo je nezgodno jeste kad izvučemo napolje da piljevina propada dole. Sada, ne bih da hvalim sebe, niti da neko pomisli da se ja sada nešto hvalim i to, ali ovi kavezi, i složit će se neki od mojih kolega sigurno da je ovo trenutno najbolje u Srbiji što može da bude. Ja bih iskreno voleo kada bi mogao da imam taj Meneginov sistem, doduše on uzima više prostora, gabaritniji je, ovdje kažem na manje prostora smestimo više ženki, ali doduše ne valja u nekim segmentima, kao što je ta kotilica propada i tako dalje. Meneginov sistem bi više odgovarao, on je polegnut, da kažem, u ovoj visini, kotilice su nam sve ovdje, znači izbačene ispred, mnogo je lakše za manipulaciju sa mladima, pregled i tako dalje. Sada, da se vratim na kotilicu, ima ovaj poklopac, da kažem, od gore. I sada ova kotilica je, da je sad ne skidam, bušna sa donje strane. Znači, ove patoske kotilice, tako je, kotilice,
taj patos je od rešetke, od neke žice, malo tvrđe, koji stoji dole i dolazi ovako ova plastika tu. U ovu plastiku ide piljevina. Sad nalazio sam dosta komentara da jednostavno ove kotilice nisu dobre, vlaga, piša im ne curi dole i tako dalje. Sad ću vam reći jednu stvar, ali da me niko ne shvati pogrešno, govorim ono što jeste stvarno. Naravno, napisali su, neko od vas je napisao čak i da treba da budu od laminata, drveta i tako dalje. Sad ću vam reći jednu stvar, da svako pravi onako kako može da napravi. I ja razumem da neko jednostavno ne želi da ulaže neka finansijska velika sredstva i podržavam to isto kao što sam i ja na samom početku to radio, nisam teo da ulažem velike novce i nisam teo da ulažem velike neka sredstva i jednostavno ljudi naprave od laminata, od nekih dasaka, od bilo čega, samo da jednostavno ta kotilica funkcioniše. Ali, sad se vraćamo na drugu stvar. Jednostavno su rekli kad pišaju ovo, ta mokraća se ne sliva dole. Sada, da razjasnimo jednu stvar. Ovaj mali kunić, kada je 35 dana, on ne piša ne znam ni ja kako, kao svinje ili krava. Da ga sad ne upoređujem sa ne znam čime. Ne piša on ne znam koliko. Jednostavno piša malo. Iz tog razloga je piljevina dole. E sada, da dođemo do teme te piljevine. Mnogo vas je reklo, piljevina ne valja, puna je prašine i tako dalje. Sad ću vam reći jednu stvar, da je piljevina trenutno nešto najbolje što može da bude u kotilici. Slama, seno, po meni nije dobar izbor. Ne kažem, vi stavljate, vaša je stvar šta vi stavljate. Ali ja kažem šta se meni dobro pokazalo. Mnogi su rekli puna je prašine. Ta piljevina ne može da bude puna prašine kada je ta piljevina, da kažem, strugotina. Znači nije ona standardna sitna piljevina u kojoj je baš onako prašina. Ovo je strugotina. Svi koji se razumeju malo i znaju šta je, na primjer, abrikter, ljudi koji se bave drvetom, to su strugotine, sitne strugotine, kao ovako uvijeno je sve to, znači jednostavno je sitno uvijena, nema prašine u njoj. I mnogo je čistija i bolja varijanta za same kuniće. Bolje upija nego bilo kakva slama ili seno. E sad, zašto ne slama? Zašto ne seno? Sad ću vam reći jednu stvar. Ova piljevina, kada se obradi, ona izlazi iz mašine, znači potpuno je čista, potpuno je, da kažem, termički obrađena kroz tu mašinu kada je prošla. E sada, vi kada donesete slamu i stavite u tu kotilicu, ne mora da znači da će doći do pojave bolesti očiju, bakterija i tako dalje. Ali shvatite jednu stvar, vi tu slamu donosite sa njive, na toj njivi, dok je ta slama ležala u toj njivi, ta slama je jednostavno bila popišana, da me izvinete na izrazu, popišana ili posrana od neke životinje. Znači nebitno, da li to bio divlji zec, da li je to bila lisica, da li je to bio neki kjer, mačka, miš, pacov, nebitno. Ta slama i ta, da kažem, seno, kako vi nazivate već, je puna sigurno nekih bakterija. Ova piljevina nikad ne može biti puna bakterija, to mogu odgovorno tvrditi. Može naravno kada se zapusti u kotilici, kada pustimo da oni pišaju, kad ne promenimo to po 7, 10, 15 dana, pa su to napatka je normalno da se puni vlaga unutra. E sada, kada redovnim menjanjem piljevine i redovnim održavanjem kotilice ne može da dođe do tih problema, bakterija i tako dalje. Sad, da me niko ne shvati, ponovo se vraćam na temu, da me niko ne shvati pogrešno, svako pravi onako kako jednostavno je u mogućnosti. I ja sam na početku pravio i ne znam, od nekih starih letava i svašta nešto sam pravio. I moj savjet je uvek onima koji kreću na početku da rade ovo, ne ulažite veliki novac. Sve postepeno, kako budete prodavali, tako ide to dalje. Tako da, što se tiče kotilice, to stoji iza toga. Nije funkcionalno, teško je za manipulaciju s mladima. Duše nije teško, ajde, otvori se, može se pregledati, ali jednostavno bi bilo bolji sistem da ide vamo ispred. Da jednostavno možemo da gledamo i da bude sve u jednoj visini, da nemamo 3 sprata. Ali ovo je trenutno, opet pominjem, najbolji sistem držanja u Srbiji što tiče profesionalnih farmi. Jer sad mogu mnogi da me osude i da kažu šta god hoće, ali jednostavno od ovoga, da ja bar znam, u Srbiji ne postoji bolje. Ne sad ovo, nego opet vam ponavljam, ne govorim ovo zato da bi se ja hvalio ili nešto. Mnogo osuda, rešetke, ovamo tamo. Rešetka je najbolja varijanta, jednostavno zbog dobre higijene. Kroz ovu rešetku one nemaju ništa, nikakve veze sa izmetom, sa mokraćom. Ne leže na mokraći, ne leže na tom izmetu. Mladi nemaju dodir, što mladi znaju inače kada se, da kažem,
kada imaju izmeta u kavez, oni znaju to da grickaju, pojave se same te bakterije. Duš, oni jedu, znaju da grickaju malo zbog samog prevarivanja, varenja i tako dalje. Ali jednostavno, oni nemaju nikakav kontakt sa, da kažem, bakterijama i bilo čime. Svi osuđuju rešetka, ta životinja se loše drži. Ne. Ova rešetka, opet ću napomenuti, ta žica, odnosno patos, je dosta debeo i nije nešto što će životinji da naškodi. Znači, ovo je napravljeno kako bi životinji što više, da kažem, dali i slobode i jednostavno što bolje uslove. Znači, da ne leži na tome da je urinirala, da ne gricka jednostavno to što je, da kažem, iskenjala i tako dalje. Tako da, mislim da smo razjasnili neke stvari što se tiče kaveznog držanja kotilice. Slažem se u nekim stvarima s vama da ovako na 3 sprata nije toliko dobro, ja to znam da jednostavno sve propada dole i kada se čisti i tako dalje i nezgodno je malo za pregled, ali ovo je trenutno nešto, ljudi, što najbolje može da se uzme u Srbiji i ja bih voleo da može Meneginov sistem da bude tu kod mene, ali ja jednostavno nemam prostora i moji objekti su jednostavno dosta manji i ne mogu jednostavno ovoliko ženki da stavim u ovaj objekat kada bi namontirao taj sistem. Tako da, eto, razjasnio sam jednu stvar, bilo je dosta komentarisane, to sam ispratio i stvarno, volim kada čujem dobre sugestije, ali ne volim jednostavno ljude koji su došli na kanal samo da bi pričali neke stvari, da bi meni u fazonu udarali šklempe ili neke stvari. Jednostavno, naravno, poštujem svaku sugestiju, ali neko da jednostavno pametuje i tako nešto, ne znam ni ja šta, zašto ti ljudi nisu napravili jednostavno kanal pa objasnili svim tim ljudima do sada koji su počeli da se bave kunićima i nisu znali nešto, zašto ih nisu oni napravili kanal i krenuli nešto objašnjavaju. Ja bih iskreno volio da ima neko još ko može uz mene da i hoće da počne da se bavi snimanjem za YouTube i da objasni neke stvari još ljudima koje možda ja ne znam ili još nisam objasnio ili nisam se setio nekih stvari. Tako da, to bi bilo to. Narode, to bi bilo to za danas. Ja se nadam da ste u današnjem videu uživali, ništa nešto specijalno preterano, ali eto, pojasnio sam neke stvari, kako funkcioniše, šta funkcioniše. Da, naglasio sam već da večeras već kreću mi kočenja, ima nekih 12 ženki, 11-12 ženki treba da mi se okoti u narednih 3-4 dana. Ovo je druga tura mladih. Kažem, evo već početak marta, imamo već drugu turu mladih. Sad ono što sam pričao već, napomenuo za kaveze, slamu, kotilicu i tako dalje. Nemojte da me shvatite pogrešno, nisam iskreno mislio da ulazim u neke bilo kakve rasprave što se tiče toga, sa nekim bilo šta, nego jednostavno iznosim svoje mišljenje, neke stvari koje se meni ne sviđaju, kod ljudi dođu na kanal, prate moje klipove, ali tu su samo da bi, da kažem, mene kanalili, mislim, neće mene kanaliti, ali eto, tu su samo da bi nešto rekli, ne da bi čuli nešto pametno i prisvojili ka znanju, već tvrde i misle da su oni najpametniji. Ja evo snimam za YouTube, bavim se kunićima 3 godine i ne mogu da kažem da znam sve. Nikada neću ni znati sve vezano za kuniće, uvek nešto novo čuješ, uvek nešto novo naučiš i to je poenta cele ove priče. Tako da, ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, prijavite se na moj kanal, svi vi. Primetio sam tamo u statistici da dosta ljudi gleda moje klipove i prati ovaj naš rad, ali jednostavno nisu prijavljeni na kanal. Tako da pritisnite ono dugme subscribe ili ti prati kako biste bili u toku sa našim klipovima koje izlaze, ne mogu sad reći svakodnevno, ali trudim se da snimim bar 1 po 2 put nedeljno neki klip. Tako da to bi bilo to, narode. Ja sam nadam da ste uživali, ja sam bio Slobo, vi ste bili na farmi Kunića Mijatović. Ja vas pozdravljam i vidimo se nekom sljedećem prilikom. Ćao!